Gradonačelniče, nastavlja se serija uređenja puteva u okolini Pirota. Dobrido je na predivno mesto i ovaj put će sigurno meštanima značiti mnogo. Ove godine očekujemo zaista intenzivnu građevinsku sezonu i mislim da ćemo ovakve posete imati u većem broju. Lepo ste rekli, Dobrido je malo skriveno selo u jednom zaseoku, u jednoj dolini, 8-9 km udaljeno od grada i ovo je put koji samo prema Dobrom Dolu vode, tako kažem, rađen je pre 40-50 godina, u Dobrom Dolu živi 30-ak stanovnika i mi ćemo ovde uraditi jednu deonicu ovog puta, negde oko 1,7 km, ali još u mnogim deonicama i mnogim selima ćemo uraditi. Radit ćemo deo puta Temska Rudinje, Temska Ragode što se već radi, radit ćemo deo puta ka selu Vojnegovac, od magistralnog puta prema Dimitrovu do sela Veliki Jovanovac, nekoliko putnih pravaca ili sokaka u selu Držina, u selu Gnjilan, u selu Poljska Ržana, radit ćemo u selu Vlasi, deo puta u selu Krasnica, dakle puno puteva i puno asfalta će se ove godine ugraditi. S druge strane, želimo da dođemo do svake kuće asfaltom, da omogućimo ljudima i koji žive u tim selima, ali koji tokom vikenda ili tokom nedelje dolaze da posete ili svoje imanja ili svoje roditelje, da to bude na funkcionalan, bezbedan i brz način. Mislim da smo ove godine opredelili značajna sredstva, rekao sam već nekako oko 500 miliona dinara. Najbitniji infrastrukturalni objekat je u oblasti sportske infrastrukture, to je bazen. On takođe ide dobrom dinamikom, ali nećemo zapostaviti ni asfaltiranje, ni uvođenje vode i kanalizacije. Kao što znate, verovatno ovde susednom selu Nišor, koji decenijama nije imao snabdevanje vodom na organizovan način, smo sa vodovodom preuzeli seoski vodovod i sada svako domaćinstvo ima vodu, uredno može da gaji stoku, može da se bavi ako želi seoskim turizmom ili može da živi. Uglavnom, dakle, još jedno selo smo rešili, malo je možda stanovnika, malo je kuća na teritoriji čitave opštine Pirot da nema uređenu putnu infrastrukturu, da vodovod ne brine o vodovodu, dakle, mislim da brinemo o svakoj kući, ma gde god ona bila, na jedan kvalitetan način. Jedno sugestivno pitanje, ja ću se vama razgovarati u presingu. Ova kriza koja je nastala u Evropi napravila je takvu atmosferu da hrana postaje, da tako kažem, strategija. Da li razmišljate o tome da u narednom periodu malo pomerite politiku razvoja ka selu, subvencijama, povratku ljudi koji žele da ulažu u biznis, jer bi ti Pirot s obzirom na okolinu i uslove mogao da uradi mnogo? To se ne radi ni brzo ni lako, mi to radimo već decenijama. Dakle, pogledajte koji je procenat Pirota pokriven uređenom vodom i kanalizacijom, a koji je procenat Beograda pokriven kanalizacijom. Ja to stalno pričam. Dakle, naša sela su uređena sela, imaju vodosnabdevanje uredno, imaju kanalizaciju, malo je sela koje nemaju, sada ćemo za neke kanalizacije na kružnom putu, kao što je Trnjana, Mali, Veliki Ivanovac i Veliko selo, da radimo projektnu dokumentaciju i to su jedina sela na kružnom putu gde ima određeni broj stanovnika, ali u većim selima gde žive mnogo više ljudi smo već uveli kanalizaciju, gde ima određeni broj stanovnika da nema kanalizaciju, već odavno funkcioniše naš fond za razvoj sela, nema čoveka koji se bavi poljoprivredom da je uložio, da mu opština nije vratila 50%. Dakle, pozivamo ljude da koriste te subvencije, da nam daju sugestije. Odavno mi pričamo da su hrana i energija ključ. Sada se samo to pokazalo kao istina. Što se tiče energije, i tu smo radili na energetskoj efikasnosti i radit ćemo. Mi smo napravili planove da naša javna preduzeća, kao što je regionalna deponija i kao što je vodovod i kanalizacija, ove godine naprave sopstvene solarne energane od 150 kW. Komunalac će praviti sopstvenu solarnu energanu od 30 kW. Promenili smo javnu rasvetu, dakle, mnogo toga smo učinili da uštedimo energiju i da obezbedimo jeftinu energiju za funkcionisanje naših javno-komunalnih preduzeća. Sa druge strane, mnogo toga smo učinili da uložimo novac i dosta novca i u infrastrukturu, ali i u direktno davanje za poljoprivredu. To je sad samo isplivalo, da kažem, na površinu i ljudi su to shvatili. Mi to odavno znamo i pozivamo ljude da se bave proizvodnjom hrane i naravno, ako je u mogućnosti, proizvodnjom energije, zašto da ne.